Gimnazija Branko Radičević članica je Unije srednjoškolaca cele Srbije. Ova nedelja posvećena je Međunarodnom danu srednjoškolaca i studenata koji se obeležava 17. novembra. U tom znaku osmislili su projekat Srednjoškolci u priči, gde su tokom cele nedelje organizovali niz aktivnosti. Od ponedeljka do četvrtka organizovan je humanitarni turnir u odbojci u kojem su učestvovali učenici svih razreda ove škole. A sva sredstva prikupljena na turniru doniraće se za lečenje dečaka Petra Priljeva iz Golubinaca. Svako odeljenje je napravilo svoju ekipu ko će da učestvuje, a konkretna nagrada za prvo i drugo mesto nema, već je svrha turnira da skupimo što više novca i da pomognemo našim sugrađanima. Turnir se održava već 3 dana, danas je 3. dan i kraj turnira. Osim turnira, učenici su obeležili i Međunarodni dan tolerancije koji se obeležava svake godine 16. novembra. Naš tim za zaštitu dece od nasilja i diskriminacije i zlostavljanja i tekako vodi računa o toleranciji i svakodnevno radi na preventivi. Ovaj 16. novembar koji se obeležava, da kažem, širom planete je samo dan da ukaže na to bogatstvo različitosti koje smo mi kao prosvetni radnici i neko ko radi sa decom dužni da negujemo svakoga dana. Naša škola i tekako vodi računa o obeležavanju ovakvih datuma, naravno sve u korist učenika i naravno da tom, da kažem, ukazivanje na tu različitost vodi u stvari ka prevenciji nekih loših vrsta ponašanja. Ove godine učenici gimnazije prvi put obeležavaju Međunarodni dan srednjoškolaca i ovim aktivnostima pokazali su šta je prijateljstvo i empatija. Naša deca, odnosno učenički parlament, učenici naše škole koje čine učenički parlament, su došli na ideju da organizuju još jedan u nizu humanitarni turnir i mi smo svi u kolektivu srećni, ja kao direktor, da deca imaju osjećaj da pomognu onima kojima je to najpotrebnije. Ovoga puta je to pomoć za jednog dečaka iz Golubinaca. I nadamo se da ćemo pomoći tim našim gestom da dete ozdravi i da bude u najboljem redu. Na humanitarnom turniru prikupljeno je oko 35.000 dinara, a pobednik je razred 2C. U ovu školu idu učenice iz Čilea i Rusije i tim povodom Međunarodni dan srednjoškolaca posvećen je njima.